mi smo naši, svi smo naši. Volim. Mi smo od ovih naših. Čuješ ti, prijatelju, jeben si sve živo. Dobro, hvala. Hvala. Halo. Imam šta hoćeš, samo kaži šta te zanima. Ja ti kažem, izeš mi šivak. E, dobro, izeš ga onda i ti mene. Stane, jel zapunjaš mačora? Prekide ga, spusti slušalicu.